Po prvi put smo imali elektronskim putem upis dece u vrtić. Imali smo rok mesec dana, međutim zbog situacije kakva je bila, znamo zbog COVID-a, da smo produžavali dva puta upis. Posle završetka upisa mi smo imali oko 700 prijava. Znači 700 porodica koje su zainteresovane da njihova deca borave u vrtiću. Znamo da naravno nemamo slobodnih mesta 700, međutim mi ćemo da, zato još uvek traje ova komisija i možda kažu roditelji kasni se sa spiskovima i tako dalje, ali mi gledamo na svaki način da primimo što veći broj dece i naravno da je bolje da komisija radi još jednu celu nedelju, ali da nađemo dobre rešenja za većinu dece. Mi sada imamo prostora, moram da kažem, u Prvomajskom cvetu, jer smo izgradili 400 kvadrata, 4 radne prostorije, to su već 4 nove, oformirane grupe možemo da smestimo, međutim, nemamo dovoljan broj radnika. Ali sa druge strane moram da kažem da smo i dobili saglasnost da primimo jedan broj radnika, možda je to stiglo već pre dve nedelje, pa ćemo na osnovu toga, ukoliko bude i neka mala lista čekanja, da zamolim roditelje da budu strpljivi, na osnovu toga i primljenih radnika mi ćemo primiti još jedan broj dece. Do septembra meseca to treba da se reguliše. I to je dobro da, međutim, radnicima su i vaspitači, ljudi sa srednjom školom i niža stručna sprema, i to nije mali broj. Moram da kažem, prvo što smo dobili, to je prva saglasnost je bilo za 7 radnika, sada smo dobili još za 9. Prioritet bit će naravno radnici koji rade na određeno duže vremena, oni će dobiti rešenja na neodređeno i plus ćemo da primamo preko toga jedan lep broj radnika, što će i da nam reši ovaj naš problem. Znači, trenutno imamo prostor, opremu imamo, opremili smo nove prostorije i stižemo do onog broja radnika koji ćemo isto da regulišemo do kraja avgusta, tu početkom septembra. Znači, gledat ćemo da budu sva deca primljena, moram da kažem.